Dobro jutro, ljudi, dobro jutro. Stigli smo za Mnoštor. Idemo ovim autom. I Valentina isprobava Patrikov auto, pošto Valentina ne vozi na onaj menjač, ona automatik. I idemo na bungalov da pecamo ribe i da kuvamo pasulja, ljudi. Sad će Valentina par put malo da se provoza, da uđe u štos i onda krećemo, ljudi. Jesi spremna za bungalov? Krećemo! Ide ti na to tebi svaka čast. Po prvi put vozi... Biciklu, pa ti teško, nezgodno, nije tvoje. Pa baš, nemam, ona nikad nije vozila na menjač taj. Aha, eto sad fina ću. A u šumi možeš ladno Valentina u prvoj voziti? Ili drugoj, eto? Pa da, i ne može, zato što je naš put je malo loš. Pa da. Može drugati. Može? Dobro. Bravo! Dobro je. Pripreme za zimu već. Alfa i omega. Može, može. Bravo, Tina. Abstand. Ja? Nisam ni znala. Mogla bi odraje se. Gel? Pa probaj. Ja. E sad možeš smanjit možda. Ne znam, nije. Ah! Sad pusti da se rola samo. Samo kočnicu drži. Jo, jedva čekam da pecam ribe. Koje si ti brzini? Smaj. Abstand drži od njih, Miki. A, dobra je voda, mama, vidi. Polako. Ti je naporna? Ja. Pa da, što je? Napetna je. Ne, moraš, Miki, polako. I tako u šumi ne možeš brzo vozit. To ima rupa. Ima rupa i onda polako, onda će biti normalno. Put je loš. Pa da. Zato nikad ni ne ide se sa... Novim kolima. Novim i tako. Mislim, tako ko što je... Za, pa da. Za bungalov uvek najstariji auto što imaš... Pa da, jedan za bungalov, jedan ovako za grad. Da. Svetlo, a? Sunce. Polako, Miki, rupa, išla si u rupu, jao.
Već smo stigli. O, gdje stigaš? Pa evo, na Bentu smo, mama. Nema zemlja ni put. Pa dobro, to malo, kratko. Pa opet i to je kilometar i sigurno. Će traktor da stane ili neće da stane? Ideš gde uja ide. Ova nekada je bila mala, po 7 dana mi smo bili. Pa da. Ne volela. Ti? Vanja. Vanja. Mala bila. Kako lepo. Pesna. Ne, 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 da se igrali. Je ti duva, mama? Pesni. A, jel ti promaja? Greć. Si. Jaoj. To trava se čuje. Joj, joj, nisam iz stomak ode gore dole. Joj. Pa to je priroda, pa šta bi vi? Mama bi je highway. Ako bi... Luksuz. Brat će auto da popne na bend gore, pošto Valentina se boji. Vidite? O, priroda! Priroda. Kako je lepo, Vanessa! Vidi kako je lepa priroda, Miki. Vidi, sreća moja. Ja ne znam što komplikuju, mama. Nek dotera auto, neka ga spusti i to je to. Samo što kamioni puno unište ovaj put. Idu u šumu po drva. I onda sve rupe do rupe budu. Ajte vi, cure, najbolje mi! Hello? Mama, šta će mu taj kredenac? Aha. Gde? A oni? Oni će mene sačekati. Aha. Čula sam, čula sam. Jo, evo neki čovjek je tu. To je moj kolega Jens Stari. I ovaj zar... Ja, vidi ovo. I ovo je bio naš bungalov. I to isto bio naš. To je naš bio bungalov. Eno, ovo je, vidi. Tamo, da. I zašto pa dolaze? Plaša. Bojana jako ovaj, voli, a deca što vole doći? Neka. E, sreli smo ih. Dakle, vidi, Alena, obradu tu nije bila. Bila. Pa, vidi, gledaj. Eno se, Jeleni! Jo, Rej je bio Vanessa. Da. I pobegli, čuli auto i odoše. Ma znaš šta, sad nema nikog Alena. E, više moje pera ranko. Znam, znam, znam.
Bunar moramo bušiti. Koliko je Alena prilike? Ne znam. E, vidiš tu, ne dam Valentina da vozi. To ćeš ti, Alena. Niska je. Ma dobro, možemo pecat, da, brate? Pecat možemo, pa bolje kad je niska voda za pecat. Mirna je, dobra je i topla je. Ovo je staro, staro, što sam ja bila mala. Mama misli da su tu svi stari. Pa jes. Ovo je se za 5-6 hiljada prodala eura. Da, št, koji? To? O Bože. Molim? Svašta. Pa je, a vidi naš, naš ko vila. Je. Ima travice. Mogu si primer ponedat ima mesto. Ma. Danas. Ne, viš ovaj čamac, ali... Znam, to je od... Da. E, taj sa čamac ćemo svi morati odneti, znaš. Di? U puno vodu. Sad. Pa mama, to mora da se tera. To mora da se otera. To treba... Teruje. Teruje, otera. A da pravilno kažeš da, sa katranom, da se katraniše. Da se katraniše. A ja sam po šokački rekla ter. Ja. Ja sam šokica. Jao, ladovine, jao! Sad će baka, čekaj. Ista si ko opa. Tako mi laganini. Je, samo što parkira auto, ja još ni ne izađem, kaže, stavi kafu. Pa sad, čekaj čovek. Sad ćemo. Jao! Odmor za živce! Prelepo. Kako se... Ne znam ništa. Žive duše. A, eno, ima nekoga tamo, mama. Isto su. Sećam se kako sam se kupala tamo preko. Kad dođe voda, onda tamo preko bude onako pesak sve. Pa smo se kupali i sve, a sad ništa. Sad je baš mala voda. Ali ćemo da pecamo. Aho, pecalice su spremne. A tražio je u supi, a donovim. Šta, mama? Koliko ih ima? 2, 4. Imaj tamo. A ja neću na blinker, ja ću na crveni hleb, mama. Digaj. Koliki veliki jelen, kolike rogove ima. Ma kakvi miro, pa neće, on beže od nas. Mama, jesi vidjela kolike rogove ima? Nisam. Pa što nisam prepliva? Pa da, pa šta je to njima? Vid, Valentina pobeže. Gradska deca nisu navikla na divljinu. Šta sad, mama, tražimo čamac, gde ćemo... Za pecanje. Koliki veliki jelen, mama. Ljudi, koliki veliki jelen. Oh, Isuse. Pobeže mi dete. A, ima malo. Mama! Čuješ mama Vanesu? Mama! Malim! Evo me! Vanesa, tu je bio re!
Veliki rej je bio. Da. I pobego čim nas čuo i seka pobegla kad ga videla. Čekaj, evo tu ima jedan. Tu ima, može tu neko da peca. Ovo je lep. Ovo je lep. Aha, ta je lep. Znam ja ko je to. Ovo su od njeni roditelji kupili, ali ne dolaze. A kaže žele prodati. Znam ja taj, znam ko su. A čekaj sad, idemo zajedno. Evo je mama, evo ga. Evo ga čamac. Ko bog? Ko? Ko bog? Ma ne sel ti se sviđa ovde? Da. Da? To od krtice. Šta? To od krtice, ne znam nad nemački reći tu životinju. O, nekako. Postavit ćemo na vodu, mama. Aj, smislit ćemo nešto. A ribice skaču li skaču? O, kako je lijepo. O, kako sam s mojim dedom ovde. Mi smo tu i spavali, i pecali. Aj, je život. Ko? Ja sam najstarija ovdje. Je? 10 godina. Jel? Ti si početnik. Ti si početnik, Vanesa. Pa stalno dođemo. Prošle godine jedino nismo bili. 10 godina. Da. Ti dolaziš 10 godina. Ne, imaš ti još. Ja sam bojim zmija. E, samo se tog bojim i ničeg više. Jelena, divlji svinja, ne. Ali što se bojim zmija, ljudi, znači, to ne mogu reći. Tu su bili, pobegli su. Sad je voda niska, onda oni pređu preko i šume i dođu ovde. Nemoj, nemoj. Kao da čujem? Ali nema. Ovde se ne sme ni asfaltirati, ne sme se ništa, ovo je zaštićeno. Mora da ostane kako jeste. I što mama kaže, ako drvo padne, mora ostati tako. Nema šta da se dira, asfaltira ili nešto, ne. Nema vode, nema struje. Na akumulator ili nešta već. Vi na gliste pecete, jel da? Ne, decu pitam. Ja i mama na kukuruz, ja na crveni lep, a deca na gliste. I Vanesa je upecala prvu ribu. Vanesa je upecala prvu ribu, svaka čast. Vanesa i Valentina su oko 12 riba upecale. Mama je dve, ja sam jednu malu koju sam vratila, tako da Valentina i Vanesa vode. Sa ujom ideš pecat, on isto ide pecat sad. Evo ga. E, dobre.
Pecanje gotovo. Pasulče. Čekaj. Bački monoštor. A sad Vanesa, ajde Vanesa ti dođi ovde. Pošto Vanesa ne voli pasulj, ona će da peče kobasicu. Neka ona može u ruci, ali ne držati. Šta će joj to? Ma daj. Tu podo. Zna ona. Ne na vatru, nego na žar. Kako? Ovako. Staneš ovde i ovako. Evo. Ajde sad. I polako okrećeš. Ajde. Okrećeš vamo, tamo i eto. Bravo. Samo ne na kotlić, nego dole. E, tako. Odlično. To će biti fino. Pasulče. Ne znam čije je ovo čaša. Evo, to je Valentinina, mislim. Tako, tako, tako. Ovako mi... E, tako, tako, tako. Tako. Bravo. Jesi gladna? Spotamnala u faci. Ne tako, ovako se peče mi. Ovako. 200 stepeni, je. Kad se voda povuče, ostane sve. Ja sam mislila da ti spavaš. Šta je? Jesi ti neki vrač? Se uplašila? Da. Ajde. Još. Sam sipaj, ajde. Još. Još! Malo i sa druge strane. Uhvati kantu od dole. Tako, jednu ruku gore. Bravo! Ma za 10 godine... Još! Ne, ma sipa, Ivanesa. Ala kuva voda. Dobro je. Dobro je. To će sad uja, ajde. Dosta za danas, a mama? Idemo kući. Bumbar neki. To kad procveta, mama, je. Ima. Aha. Hibiskus to treba. Svaka čast tamo ti dobro. Sa sva... Idemo kući, ljudi. Čarda kod Švabe. Vikend naselje. Dondo. Pre smo išli ovim putem i ovim tamo. Sad idemo ovim tamo. Tu smo biciklovima uvek išli, najbolje je bilo. Ne vreme, ne, ajde, pakuj se. Pa da. Da na vreme izađemo iz šume. Ja, vidiš da neko već ide na bungalov opet. Tu se zdijavljaju. Iz Nemačka. Pa iz monoštora. Svaka čast, Valentina, odlično voziš auto na menjač. Ja. Svaka ti čast. Oni mene samo kritikuju, narode, znači katastrofa. Ja. Ja da se isu. Ti bi kandidata istu. Oni mene nerviraju. I ti nas. Al bravo, Tina, svaka ti čast. Prvi put sa ovim menjačem da voziš ovakvom putu. Sad kad Patrik vidi auto, sam beo. Pa možemo ga Božo opreti. Ma da, pa šta sad, nek pere. On voli svoj auto pa će ga opreti. I tu imaš rupa, Valentina. Olivia, molim te, evo ga. Ti. Evo ga jedna, evo je jedna, evo je druga. Aha. Livi, sama vidiš da je sav u rupama put. I onda da prekini.
Jer ću zamolit Valentinu da stane i da izađeš na. Tako, mama? E, upravo tako. Evo, dobro je. Nijedan vozač ne voli da mu neko tu... Valentina, reci nešto, brani majku svoju. Ako bolje znaš, izvoli. Pa, ja na automatik. Ja na Tesli vozim. Pa, e. I kako smo se, Miki, proveli juče na bungalov? Koliko si riba uhvatila? Sve ukupno 30 riba, mama je bila najgora, mama je 5 valjda upecala, ti si bila najbolja, svaka ti čast. Jesi. I šta smo radili sa ribicama? Nismo pojeli, nismo opet bacali. Nazad u vodu vratili, jel da? Da. Eto, prijatelji, nisam sinoć uspela da sredim video, pa evo sada. Bili smo preumorni. Tako da, čujemo se i vidimo se sa mora.